A ovo je mali Peso, jel vi njega znate? Sad ću ja i njega centrirati, a ti ćeš malo... A? Zašto? Pa da vidite kako ih sve centriram. Evo, ti uzmi ovdje dole, ne, ovdje dole, ovako, desnom rukom tu, neka, nemoj. A ovdje drži isto. Evo ga, Pepi moj, Pepi. Ne, bude grizo. Da, vidiš. Evo, da. Ne. Tako, Pesek, da. Evo ga, dođi Peso. A doktorate? Peso. Onda ćeš... Slušaj. Ovdje je kod ovoga... Generala Prodana, koji je umro, sada čujem, on je moj prvi pacijent. Sad ćeš im isto pričati kako sam Peseka malo Pekinezera centrirao. Da. Peso moj. Peso moj, Pepi. Ne, gotovo je, dođi, Pepi. Dođi, Pepi. Da.